Emigrant. Nisam ja pesnik. Ovde sam vozač, raznosač pice, parkiram tuđa kola. Ja sam težak koji kanališe struju, peče, kuva, drmusa i muči, tera je da poklekne i ispusti dušu. Gubim se u prostranstvima širokih polja interneta, lutam i bejom. Gublujem znanje, kradnjem mojih svi osjećaje, posuđujem dušu i to mi smeta. Tražim izgubljenu domovinu, ljude pogleda meka. Rešavam probleme za koje niko ne mari. Ispravljam krive drine u zemljama okovanih reka. Hvala.